Upoznali smo u našu narednu gošću kroz brojna sjajna ostvarenja, među kojima su Senke nad Balkanom, Besa, Žigosanj u reketu, Nečista krv, Južni vetar, gde je stekla, boga mi, ozbiljno fanove. Jeste, ali uloga hrabre novinarke u seriji Sablja, žene koja se bavi pa i okolnostima i posledicama atentata na prvog demokratski izabranog premijera Srbije Zorana Đinđića, je bez ikakve sumnje pečat njene karijere. Tu se sad već stvaraju polemike, bar u kućama koje ja poznajem, da li Južni vetar ili Sablja, no to ćemo kada dođe u studio. Kako je Milica postala Danica? Osluškuje li odjeke serije koju mnogi nazivaju i najvažniju u posljednjoj deceniji? Kako je na nju uticalo bavljenje tom temom? Reće nam upravo Milica Gojković. E sad, to ću kažem mama Milica Gojković, da istaknemo i to zbog čega ovog jutra nije sa nama uživo u studiju, iako je već budna, kako kažu, kod mene u 7 zora, pretpostavljam. Milice, dobro jutro, dobro nam došla, zadovoljstvo je, veoma je neobično, pošto sam postao fan serije, pa pratim svaku epizodu, sada imam priliku... Što, čekaš da će ona tebi da postavlja pitanje? Da, imam i to, a i malo imam tremu, zato što kad si fan nečega što traje, pa razgovaraš sa jednom od junakinja, nije lako. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam puno. E, Milice, mi smo juče, kao i cela Srbija, odgledali kraj 6. epizode, koja je bila fantastična, bila je onako za mene možda jedna od najuzbudljivijih. Kaži mi, jel ti pratiš seriju ovako u realnom vremenu? Da, apsolutno pratim, to se ne propušta, čak i... potpuno ugasim telefon, nikom ništa ne kuckam, niti ga gledam, jer vrlo mi je važno da odgledam cijelu epizodu od početka do kraja. I sinoć kad si uključila telefon, koliko je poruka bilo? Pa bilo je dosta. Mislim, nakon svake epizode ljudi imaju potrebu da se jave, da kažu neki svoj utisak, da ga podele, i to je onako vrlo... nekad i dirljivo, i mislim, baš mi je onako drago i vrlo sam ponosna što sam deo ovog projekta, jer vidim da ostavlja snažan utisak na gledaoca. Da, tvoja Danica ima i tu jednu, pa tu komponentu promene, jel tako? Ona je u prvoj epizodi čačkala premijera, da li je to PR, to što je, eto tako, on napadnut prvi put, ali onda ćemo je videti kako u suštini celokupna istraga se provodi preko nje, preko njenih kontakata, preko toga koliko se ona trudi da dobije prave informacije. Sad, koliko je ona tebi bila zanimljiva? Jesi li možda negde i bila u kontaktu sa nekim našim novinarkama koje su tada bile aktivne i radile, da ti dočaraju kako je to sve izgledalo u to vreme? Pa ne, nisam bila u kontaktu. To je nekako bio naš dogovor od početka, tokom proba, zato što je Danica, kao što znate već, inspirisana sudbinama raznih naših novinarki i novinara. Ali baš zato smo onda nekako došli do tog zaključka da nam nije neophodno da ja provodim neko vreme sa nekim novinarima, već da možemo to istraživanje da usmerimo u neki drugi pravac, tako da smo gledali razne televizijske emisije, čitala sam naravno gomilu nekih intervjua, gledala i dokumentarne igrane filmove, tako da smo eto, na taj neki način sam pokušala da nađem nešto dodatno što će mi inspirisati, što će biti autentično i meni i Vladi Goranu zanimljivo, a što bih mogla da unesem u lik Danice. Tako da je ceo taj proces trajao dugo i bio je stvarno jako, jako zanimljiv. Mislim, do sada nisam imala priliku stvarno da na takav način uronim u neku temu koja je izuzetno uzbudljiva, a o kojoj nisam znala mnogo. I koja izaziva, Danice, mnoge polemike. Ne znam da li zalutaš nekada u one sekcije komentara ispod bilo kog teksta o Sablji, ne znam, na društvenim mrežama. Negde čini mi se, pa svi smo očekivali da će izazvati brojne reakcije. Sad, možeš li uopšte da napraviš otklon? Ti si dala sebe i emotivno i zanatski i glumački, ali umeš li da napraviš otklon pa da budeš bar pa od onih koliko, skoro sat vremena, 30 minuta običan gledalac serije Sablja?
Ne mogu da budem običan gledalac. Gledam potpuno na drugačiji način. Pre svega, lovim svoje greške. Ali mislim, naravno, mi smo znali da će biti raznih komentara i to je apsolutno normalno i prirodno. Mnogi od nas su bili svedoci tog događaja i svako ima potrebu da pre svega ispriča kako on pamti taj događaj i da ispriča šta se zapravo desilo. A vi ako gledate seriju, mislim, vrlo je jasno da je to igrana serija. Mi ne nudimo nikakve odgovore. To je naš pogled na taj događaj, a pre svega pogled, jel, ta tri fiktivna lika koje pratimo. Da, a je sada si nas dovela do zanimljive stvari, zato što to što si ti rekla, to je vrlo jasno naglašeno i na početku serije, je li tako? Ovo je umetničko delo, likovi su fiktivni, ali opet sa druge strane to je događaj koji se desio. I kao što si i sama rekla, ti si bila mala, ali dobar deo ljudi u Srbiji se seća hronološki svega kako se odigravalo i imaju ta neka očekivanja i od serije. Pa onda imaju očekivanja od serije i neki političari koji su tada bili aktivni, pa i neki drugi akteri koji su tada postojali u političkom životu i to komentarišu na sva zvona, sa televizije na televiziju. Jel razmišljate, mislim, kada kažem ti i tvoje kolege, ste razmišljali unapred o tome koliko će biti toga, te želje da to kao da bude neki dokumentarac? Pa znate šta, dokumentaraca na ovu temu već ima i vi možete onda polemisati na drugačiji način kada odgledate dokumentarac, šta se tu zapravo dogodilo, ko je bio umešan, na koji način je bio umešan, da li je ispričano sve što treba, ko su ljudi koji su bili intervjuisani za taj dokumentarac. To je potpuno jedna druga stvar. Mislim, ovo je, ponavljam, igrana serija. Tako da smo razmišljali o tim komentarima, pre svega Vlade i Goran, koji su kreatori ove serije i reditelji, sigurna sam da do nje ne bi ni došlo. Mislim, ako unapred razmišljate da će da vas osporavaju, negoduju i mislim da će vam tražiti dlaku u jajetu. Mislim, ova serija je i rezultat nekih pretpostavki, mislim, kako vam kažem, i scene koje su rekonstruisane su na način na koji smo mi zamislili da bi se, kako bi se one eventualno, kako su bile odigrane. Eto, tako da, onako, ne bih mogla da pričam o tome zato što, s druge strane, ja ne razumem sad potrebu tih nekih ljudi da komentarišu na takav način jednu igranu seriju. Da, ali dobro, to samo i govori o tome koliko nam je svima ova serija važna, ali boga mi u kom broju je Da. gledamo Da. Milice I sa iz... kojom strašću, Da, koliko aktivno učestvujemo. iz vikenda u vikend. Početak Sarajevo film... Da. Da, Sarajevo Film Festival, ali sada ću prvo naglasim ansambl. Vi ste u Kanu dobili nagradu za najbolji glumački ansambl. Znači, niko pojedinačno, vi svi. I ono što je interesantno, od mladog Bajrovića, pa ne znam, Jasmin Geljo, sjajni Feđa Štukan, Štukan. sad namerno Muhamed Hadžović, sad namerno ističem glumce iz regiona, tu se ozbiljna regionalna ekipa skupila. Kako je bilo na setu i da li je bilo zanimljivo čuti od glumaca iz regiona kako se oni sećaju tog marta 2020, 2003. izvinjavam se. Pa da, mislim, pre svega ja stvarno mislim da su Vlada i Goran castingom napravili ogromnu stvar i stvarno sam onako srećna i mislim da sam imala ogromnu privilegiju da radim sa svim tim ljudima. Vi ste se stvarno na setu osjećali kao da svaki dan nešto učite od svog zanata i uopšte od života. Da, mislim, pa opet kažem, različiti su komentari i utisci, naravno da je njihov pogled malo drugačiji, jer nisu bili ovde, ali eto, bilo je uzbudljivo slušati i priče kolega naših iz Srbije, iz Beograda, jer su oni u tom trenutku, jel, imali više godina nego ja. Tako da mi je bilo zanimljivo da čujem na koji način je sad to, baš u tom trenutku, uticalo na njihove živote. Mislim, da,
jasno mi je da cijela tema je ostavila dubok trag na sve nas i zaista nije bilo lako ispričati ovu priču, ali baš iz tog razloga mislim da nam je bilo neophodno da je napravimo. A šta je bilo najteže? Kažeš nije bilo lako nekoliko puta. Šta, najteži snimajući dan, najteža scena, najteži deo tvog lika, karaktera, da probaš da razumeš lik te Danice novinarke? Pa stvarno je bilo, tokom tog procesa, stvarno mi je bilo teško da razumem kako je moguće da neko ugrozi svoj život i pređe neku crvenu liniju radeći svoj posao. Samim tim vi dovodite u opasnost i svoju porodicu, ako je imate, a imate je. I sad vi kad pričate o tom pojmu hrabrosti, to je zaista u teoriji, mi kada između sebe govorimo, vi možete to da razumete. Ali ja zaista ne mogu da shvatim kako je moguće da mislim, to nije igrana serija. Zaista su postojali i postoje još uvek novinari koji rade za dobro ovog društva, a čiji su životi svakodnevno ugroženi. I oni žive taj život zaista. I mislim da mi nedovoljno o tome govorimo. I o njihovoj hrabrosti, mislim da im nedovoljne pažnje posvećujem. Jer nama su potrebne informacije kao ljudima. Mislim, potrebno nam je da znamo u kom svetu živimo i šta nas okružuje. A da bismo došli do tih vesti, one pre svega treba da budu pouzdane. A da bismo ih dobili, nama su potrebni novinari koji su zaštićeni. Ne samo ovde, mislim, svuda u svetu. Tako da, eto, to mi je bilo onako, ne teško, ali eto, uzbudljivo, i mislim da nisam do kraja uspela da nekako razumem i da se pomirim sa tim da tako hrabri ljudi zaista postoje. I ja jedino što mogu jeste da im se divim i da im se možda na neki način, evo kroz ovu ulogu, zahvalim za sve što su oni uradili za istraživačko novinarstvo. Mnogo si lepo to rekla i zaista jeste tako i potpuno si u pravu. E sada, jučerašnje finale, lik tvoje Danice gubi i prijatelja i saradnika u ovoj priči. Ne želim ni na koji način da nam kažeš šta sledi, želim da pogledamo to, ove preostale dve epizode, ali koju emociju možemo da očekujemo u sedmoj i osmoj epizodi? Pa mislim, svaki gubitak ima neki proces, jel? Vi sad morate da prođete kroz svašta nešto da biste mogli da savladate tako veliku stvar koja vas je zadesila. Mislim, ona nekako ostaje, kao što ste vidjeli u šestoj epizodi, mislim, potpuno sad sama, jel? Feđa je bio Ljuba, zapravo, taj lik je bio veliki deo njenog života, i privatno i poslovni, vrlo važan deo njenog posla, tako da je ona sada na neki način potpuno sama, bez ikakve podrške, ajde tako da kažem. I ostali su i oni papiri za kraj, samo to sam pratio, sam pažljivo. Da, fascikla. A ne želimo ništa, ali zaista ne želimo ništa, pošto su fiktivni likovi, to je sad priča koju ne možemo da znamo šta se desilo. Kratko, da li je postojala neka grupa tokom snimanja serije? Znaš, ono, ekipa A za snimanje, ekipa B, vi glumci napravili neku WhatsApp grupu, da je ostala u životu pa da sad šerujete komentare na seriju? Imamo grupu. To me zanima. Šta u toj grupi? Šta piše u toj grupi? Poslednje poruke, na primjer, od sinoć. Je li aktivna sad dok je serija u emitovanju? Aktivna je. Pa ne, možda je poslednja poruka bila, ne znam, videla sam da nas je Zoran Kesić u kratkom jednom segmentu nešto spomenuo, pa smo eto to komentarisali. To prokomentarisali, da, eto, nije ništa sad, ne znam, spektakularno. Mislim, to su obično onako, eto, podelimo neka razmišljanja i šta nam je to eventualno ko rekao, neko naleti na zanimljiv članak, a vi, mislim, pretežno su to neke interne šale, tako da,
Dobro, nije ništa preuzbudljivo. Ko zna, možda bude neki ovaj tekst nekog stranog magazina, s obzirom da je serija dostupna i na HBO Maxu. Da, tako da. Je ovaj, gleda, da, da, tako da. Je gleda i region. Evo, samo ne mogu da te pustim uopšte, a moramo, već nemamo više vremena. Očekuješ da. Li možda toko neku... Toko mi je drago što gledate. Kako da ne gledamo, mi smo, veruj mi, ozbiljni fanovi. Da li očekuješ, na primjer, ko zna, možda te pozove neki ovaj, strani producent i kaže ajmo, Milice, da nastavimo mi na izgovu nešto drugo. Da, može, ja sam spakovana, evo, kofe su spremna. Mi tu, tako da, ovaj, ja sam spremna, može. Može. Hvala ti najljepše. Da, čekam da te vidimo i kod nas u studiju. Hvala ti. Ja, jedva čekamo subotu i nedelju. Hvala ti najljepše. Hvala. Super, uživajte. Hvala mnogo, hvala mnogo.